Zelena hrana, vaš YouTube kanal. Nadamo se da će vam ovaj video biti od koristi. Osobe koje imaju bolove u zglobovima i kostima znaju kako oni mogu biti nepodnošljivi. Nije rešenje da se samo kljukate tabletama protiv bolova. Sastojci: 40 g semenki bundeve, 200 g meda, 3 kašike suvog grožđa, 8 kašika lanenog semena. Priprema: samo pomešajte ove sastojke u blenderu i konzumirajte po kašiku 2 puta dnevno. Primetit ćete poboljšanje ubrzo. Drugo rešenje je kombinacija meda i cimeta. Možete se masirati tom smesom, ali i konzumirati po kašiku 2 dnevno. Molimo vas da ne zaboravite da nas pratite. Prijavite se na naš YouTube kanal gde ćete tako podržavati naš rad.